E pa dobro, vas obično na neki način kritikuju da ste u kabinetima i da baš najbolje ne razumete ovaj probleme na terenu, ali smo evo čuli od gospodina Grujića, zaista da vas je jako pohvalio, da ste u mnogome doprineli da se to potpiše, kolektivni ugovor i da i ono što je takođe važno, koliko se oni se poštuju u svemu tome. Evo ovako, socijalni dijalog je ključ razvoja jednog uspešnog društva. Socijalni dijalog je značajan ili najznačajniji faktor za razvoj naše privrede, socijalni dijalog je najznačajniji za uopšte socijalno-ekonomski položaj zaposlenih. Vlada Republike Srbije, Ministarstvo za rad, prepoznali su značaj socijalnog dijaloga i pored teških strukturnih reformi koje sprovodimo, sprovodimo ih na taj način što, poštujući socijalni dijalog, sprovodimo ih zajedno sa našim socijalnim partnerima. U tom smislu, nakon donošenja zakona o radu 2014. godine, Vlada Republike Srbije se potrudila da pregovara i uspešno zaključi sve kolektivne ugovore u granama u javnom sektoru, odnosno u onom delu gde je vlada i odgovorna i gde je jedan od onih koji zaključuju taj kolektivni ugovor. Naravno, socijalni dijalog nije samo na republičkom nivou. Socijalno-ekonomski savjet Republike Srbije je poboljšao svoj rad, on sada ima redovne sednice, svaki mesec dana imaju sednice i tamo se raspravlja o najbitnijim pitanjima od značaja za uopšte socijalno-ekonomski položaj zaposlenih. Raspravlja se o zakonima, o drugim aktima i uopšte o svim problemima koje muče zaposlene u Republici Srbiji. Lokalni socijalno-ekonomski saveti su uz pomoć projekta Slovačke Republike, koji se trenutno odvija pri Ministarstvu za rad, osnovali 20 lokalnih socijalno-ekonomskih saveta, pored onih nekoliko koji su postojali. U narednom periodu treba da se potrudimo da ti socijalno-ekonomski saveti, lokalni socijalno-ekonomski saveti, opstanu. Iz tog razloga dolazak u lokalnu sredinu i ono što sam čuo od problema koje imaju zaposleni u ovoj sredini jesu i znače mnogo više meni kao nekome ko učestvuje i u kolektivnom pregovaranju i uopšte u nekom procesu donošenja zakona, jer, znate, zakoni ostaju mrtvo slovo na papiru ako nisu pisani za one koji će te zakoni da primenjuju i na kraju krajeva ako nisu i rađeni zajedno sa onima koji će te zakoni da primenjuju. Da li ćete podržati korekciju, odnosno inicijativu za korekcijom minimalne cene rada, s obzirom da je Srbija i dalje na začelju kada reče o okruženju? Minimalna cena rada po zakonu o radu se jednom godišnje se donosi odluka o minimalnoj ceni rada za sledeću godinu. Rok je 15. septembar, tako da do 15. septembra će Vlada Republike Srbije zajedno sa socijalnim partnerima da razmišlja i razgovara u svemu prema onim kriterijima koji su u zakonu o radu i obavezni da se o njima vodi računa kada se odlučuje o minimalnoj ceni rada za sledeću godinu. Često se događa da na socijalno-ekonomskom savjetu se donese jedna odluka, a da vlada kasnije preinači tu odluku. Da li smatrate, pogotovo kad reč o minimalnoj ceni rada, da bi trebalo da se ona upravlja po automatizmu prema minimalnoj potrošačkoj korpi? Ne. Mislim da niste u pravu. Socijalno-ekonomski savet daje mišljenja. Daje mišljenja na određene zakonske propise, daje mišljenja i zauzima određene stavove, oni ne donose odluke. Odluke donosi Vlada Republike Srbije. A za ovo drugo pitanje, da se uskladi po automatizmu, dakle sama da ide, da se ne zaseda na socijalno-ekonomskom savetu, već da ona sama po sebi prati minimalnu potrošačku korpu. Ne može da prati minimalnu potrošačku korpu, jer je to samo jedan od kriterijuma, od drugih šest kriterijuma koji su u zakonu o radu, kao jedno zakonsko rešenje, određeni da se prati kada se donosi takva odluka.